Radi jedan dobar trik. Evo moj gledalac će da izabere jednu kartu. Okej. Evo zapamtit će. Zapamtit će tu kartu. Sada će mi je dati. Ja ću nju staviti na špila. Podelit špil na dva dijela i tako ću da ga kaže. Sada, ako putim prstima, jedna karta će biti preokrenuta. Evo, to je pravi za herc. Nju ćemo staviti ovdje. Sada ćemo spalovati. 1, 2, 3, 4, 5. Sad, ako pucam prstima, ova karta će biti ta vaša karta. Da li je to ta karta? Jeste. Dvojka pik. Ako sad magično pucam prstima, on će se stvoriti 4 jaša. To je to, lajkujte nas i doviđenja.